Skoro će tebi dati igra. Ja se jebi ga. Znači... Ma ne... Ne daj da te strah pogleda. Kom čekam! Ne! Kom čekam! I onda se želiš da ti ne dodaš. Ajde točno vode u ubicu. Samo krenem prema sebi. Ovo je kada vremena, počinjemo s tri raunog. Jel to koga čuva? Koga čuva? Nema sad pita tebe, nema ti što pita. Kad stavamo pa Aldo, ti šutem, to je ništa. Nema što, Majde, ne, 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 Dobro.
dobro. Pusti, pusti! Pusti! Tom je bote. Ajde,
Kada, ne? Pa nemoj me, klat. Ne, ne radi. Još sam radi. Znaš te rada. Ne znam. Gubim smisao. Gubim smisao puta 30 metara. A da, da. A djebi s tom igrom. Pičku mater, više gre. Ajmo puta to. Sve zbog tebe. Kad seka da je gotovo, da ga nije. Dobro, na što se kesariš? Ti puta 30 metara. Budala ću. Ko budala?